Veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jedan epizodu Brawl Starsa. Evo nas ponovo ljudi moji tu sa Kacom i danas ćemo probati jedan brutalan glitch koji sam vidio kod stranaca da radi, tako da odlišili smo Kace i ja da to probamo i da vama pokažemo ukoliko još niste vidjeli. Uglavnom, ostavite like na ovom video, idemo brzo izgrmiti do 5000 lajkova, znači nemoj da si takav, znači lajk ovaj video u 3 sekunde, idemo 3, 2, 1, lajk ovaj video i naravno piši dole hashtag Tinex ukoliko si to uspio u 3 sekunde i jednostavno dobit ćeš srce na komentar isto kao i svi ostali. Naravno dole imate isto KC-ov kanal, tako da brzo ga posjetite, preplatite se kod KC-a. I naravno danas je tu sa nama jedan Marko, jedan momak koji smo uzeli iz klana da igra sa nama, čisto da vidi i on taj glitch. Uglavnom, KC, jesi ti spreman da mi ovo dobijemo, a? Čekaj, prije svega veliki pozdrav za sve, Marko. Tako je, čovjek se predstavio, razumijete vi mene? Budala bio kod jaše, ljudi moji, budala bio kod jaše. A cijeli dan, slušaj Tinex, sad ću ja te pokazati kakav mi klič radi, znači ja sam to uvijek... Može, a znaš šta će Tinex? Tinex će uzeti sad nešto drugo, ovaj puta ću biti pametan i uzet ću sad 8-bita, pošto KC mi je rekao da je 8-bit jako dobar. Mi smo pokušali sa Coltom, jako je dobar, Nita je jako dobra, ukoliko čak imate onaj brzo kad udara kanđama onaj medjed. Imamo jednu kutiju, idemo to brzinski otvor da ispane neki tu brawler. Ispala 3 brawlera, brate. Uglavnom, došli smo do challenge mastera, idemo da vidimo da li radi taj glitch stvarno uvijek ili jednostavno je samo to na početnim, da vidimo kako se to sada funkcioniše. Ma radi kad se njega zagliča, ti uglavnom, Marko, odi vamo, ja i Marko moramo odmah pić vamo, kad se je zadužen da ovo radi. Ajde, tako, ja ću da slušaj, znači ja njega vučem kod sebe dvoći vamo među da jedan. A čekaj, Marko. Ma ne zovem tebe, zovem ovog Marka. Oj, vidi ovog busa, ja budale vidim. E, buraz, ja imam gadget iza ovoga medžeda, to sam dobio nedavno, ono, port. Da ćeš se portat. Dobro, što ima veze, ajde ga dovesti. Ja, ovaj baca neke rakete, ajde ga sam ti dovedi vam. Dovedi ga vam, dođi vam, idemo ovo. Mi moramo sad ovdje u kut. Slušaj, ja ću njega prebacit. Ljudi, inače, objasnit ćemo vam kako ovo funkcionira. Gledaj sad ovo. Ajde vam, ajde vam. Traje 3 dana. Oho. Znači ljudi, ovo možete i vi da probate sa svojim friendovima. Evo ga, idemo i se pomaket vamo. Jesi uspio? Nisi. Bijaš. Joj, Kace! Kace! Ne. Prvo pa muško, buraz. Ode vam, koliko još imaš? Držite ga samo tu. Držim ga, bola. 4. Držim ga za... buraz, mi ćemo povrijeti. Nema veze ako umriješ. Nema veze. Evo ga, dobre. Ala šećera. Dođi vamo. Ma, dođi. Buraz, šta on radi? Evo ga. Jesam. Juj, pazi. Morao sam pobjeć. Šuti. Dobre, evo ga ljudi, zagledali smo ga. Čekaj, 5 sekundi, čekaj da me vrati vamo. Evo ga ljudi, uspjeli smo ga zagličat. Gledajte sad ovo. Ukoliko i vama radi, ostavite brzo like. I naravno napišite dole. Hashtag Tinex. Tako je, pijete Hashtag Tinex, svi, ti ne ostavlja srca. Gleo. Morate imati El Primo gadget, znači morate da ga prebacite samo, to jedino tako funkcionira. Znači, gledajte ovo, znači... Evo jedna pomoć. Juj. Koliko dilamo damage-a, brate, ubit ćemo ga za sekunde. Da. Jo, evo jednog pajdana, evo KC će njih gore porješavat. Joj, zapalio je, brat. Imam i star power na njem, znači, ovaj nas zapalio. Nema veze. Tinex ga i dalje udara, gledaj ovo. Znači, sad recite meni da auto im ne radi, gledaj ovo, znači ništa, evo ruke ima ovdje. Jedna ruka ovdje, gledaj ovo. Znači ništa čovjek ne mora raditi, evo. Znači samo auto im. Ljubit će nas, ja ubio me brat. Ja, jes, 17. Ne, ubit će njega, jo, ubi njega. Ala, čekaj, ajde ga ja ubijem. Ne. 7, 6, 5, 4, 3, evo ga, medžeg ga ubio. Ljudi moji, pa de restera nismo najjači, challenge master clear, znači, riješili smo challenge mastera i pobijeli smo. Buraz, znači, idemo sad na razvaljotka. I, kači.
kako se to prevađa insane, kao nemoguće? Pa nemoguće, naš, ja, ono, kao, razumiješ? Ja. Evo, otvaram još jedan boks i dobili smo 5 gemova, nice, ja, Tomzi, ako se sviđa. Ja, va zastug zaht, va zastug je zaht, homo, ha, šiša, šuša, šuša, šu, ja sam ready, idemo, Marko, stisni, budala, šta je rekao? Marko, please, stisni, ready. Ajde, Marko. Nemoj da ti dođe kući, znači, bože. Dođe kući, pevaju, ti. On stariji od nas, 91 pišem, to a on ti je Just TBA 91. Možda nema tiketa. Možda nema više tiketa. Jaaa, hoćemo neko tiketa. Znači. E sad će ti nas pitati u klubu, pošto ako želite da budete u klubu, postanite member, imate dole link u opisu. Sad će mi pitat. A, evo ovako, sigurno ima neko da ih 8. Glavna ekipa, uspjeli smo uzeti i treću osobu, Lukinjo igra sa nama, tako da idemo stisnit, on ima tikete i on će biti sretna osoba. Uhuu, idemo Binat, idemo, znači, idemo ga. Znači, bježte od mene, znači, ja sam ovdje glavni, znači, slušaj, nam igira bossa, dođi vamo, ajde, imam ajde. Za tebe nešto, dođi. Dobre, džido mu ovo, ajde, a samo ti idi vamo lauku, dođi on za to bomba. Joj, ja zezam ovog Lukinja, malo vrate, čas vamo, idem čas vamo. Ajde vamo, Lukinjo, ajde, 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 ajde. Dođi, dođi. Pa možeš, koliko imaš ti? Joj, sad nemoj opet zeznut. Samo maknite odavde, neću zeznut ništa, nego samo do... Maknite se odavde. Opšta, opšta. Samo ti dođi, Bola, mi ćemo se pomakije čim ga ti dol privučaš. Op, jes ga uspio? Nis ga uspio, nis ga uspio, ponovo, ponovo kace. Sad ću ga. Jes dobio? Nis ga uspio. Buraz, nisam, imam još jedan gadget. Buraz, bolje ti je da uradiš. Jel ti jasno? On tak dođe. Ne, ali mi se pomaknemo, Buraz, ne možeš da smo mi sam nešto tu zaštekali. Sad ću ga, sad ću ga, okrenću ga, okrenću ga, okrenću ga vam. Ova će mi umrije, Buraz, ej. Meni Lukinja prati. Joj, on je mrtav, nije, dobre, dobre, GG. Kako su na healo? Odi vam, odi vam, odi vamo. Odi vam, evo ja ću ovo ga ubit. Dođi. Jao, jao, Buraz. Ajde, kac, ne, ne, okreni se, okreni se, okreni se, još jednom, opušteno. Morat ćemo ga čeke, ovako ćemo čeke. Sad ću ga, sad ću ga, sad ću ga, sad ću ga na okrenit vamo. Ajde vamo, ajde vamo, ajde vamo, ajde vamo. Sad ću ga ja uć na sebe. Može, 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 mi se pomjeramo. Sad će počet pucat, sad će počet pucat. Evo jesam, to je to. To je to, GG ljudi, evo ga, uspjeli smo. Boss is angry, znači ne može nam čovjek više ništa. Čovjek je sad furious. Sad će bombe bacat. Nek baca, nek baca. Uuu. Neće na mene. Jo, jo, gled sad ovo. Znači evo, bez ruke, evo, evo. Evo sad malo ova. Evo malo, hoćemo nogom, hoćemo nogom, gled sad ovo. Jel ti to nogom budala? Ne laži nogom. Čekaj. E, gdje sam odletio? Ala! Eto, Žime, možete, evo, Žime, možete da udara, možete da mišom udara. Joj, Buraz! Ja udaram nosom, nosom, nosom. Evo, evo, evo. Da ne izađem iz igrice. Ljudi, ovo je najjačiji glitch ikada, maj. Što on baca powerpointce? Vidio, ti nek se to pokup. Da, da, da. Da, da. Jaj, pa ajde, pa hvala ti nis trebao. Vidi ga što bacam. Jao, gled sad ovo, sad kad ti nek se pokup. Dobre, dobre, 2500, idemo. Oj, ništa mi napraviš čovjek. Znači, šta je ba napravio? E, sad gledaj gledaj međa da sad. Ala, šećera, gledaj damage-a koji radimo. Bravo, KC-a, da KC-a nema, mi sad ovdje izgubili, realno, ili tako, tako je. Pa tako je, realno, ja sam tu njega prebacio. Ovo moj power, joj, uze mi čovjek power point, nema vez. Jo, ovo nisam vidio. Brate, mi ćemo poginuti ako ovako nastavimo. Nećemo. Ja sam umro. Ja sam umro, ej, ima veze, nemojte mi se zezat to kolobala, nemojte, ej, popiš, zaginjite mi ba. Sad brineš, pazi, čekaj, on kad postane ljud, sad gledaj kad postane ljud. Oj, čovjek je furious u 6 sekundi, ej, polako, kosači, ubit će ga međe, the boss is furious. Nema veze, opušteno, mislim ljudi, rano, najjači smo, najjači, ozbiljno. Znači idemo dalje, znači moramo ga dalje. Najjačiji smo, Buraz, najjačiji. E sad ide ono insane 2. Uuu, brate, uuu, gle sad ovo, gle sad ovo. Op, op, ništa. Znači, ja sam ujutro ovo igrao ekipo i znači ovo je nešto prezabavno. Znači ovo je brutalno. Definitivno, ajmo ja sam ready, idemo dole. Aj, znači slušaj, motamo dole. Može, idemo, odvamo Lukinjo. E, ali nemoj, nemoj više slučajno da bi se zezno, znači sam piči dole, nemoj, jer on neće stat, on čim nekoga vidi da ga može udarit, on će stat. Tako da sam piči dole. Ja, razumijem, samo, ali vi si stanite. Evo vidiš, evo vidiš budala, dobro. Mi ćemo ovako ići, mi ćemo krug napraviti, evo mi ćemo ovdje ići, mi ćemo sam krug napraviti, ti ga sam probaci.
Da, vi odite gore, ja ću ovdje biti. Ne, ne, pucat će sad, čekaj. Opušteno, opušteno. Znači ja ga vučem, ti odmah prođi gore, ti on će prođer do mene. Odi gore, gore, gore. Okej, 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 sam neko on prođe ovdje, vidiš, to je problem. E, sad ja idem. To, to. Eti. Op, jesi uspio? Nisi uspio. Jes, nisam, čekaj. Sad ću ga van. Ovako, sad ću ga okrenut. Biži, okreni krug. Da, morat ćemo. Jaj, dobra, ovaj ne piči vamo. Evo, ja ću ga. Ovako, samo on kad stane, problem je kad on stane. Edga, dobro? to je tvoj sad. Jesi uspio? Ma to je to, ma tu si! Evo ga ljudi. Dobro, bježim. Dobro, neka je buraz, brate, sad ćemo mi njega, da samo nakilam. Tebra, brate, znači, to je to. Idemo, tebra, brate, znači, gledo. To je to. Gledo, ajde, bacaj nam ti, ide ti neksa šta, sami recite da auto im ne da. Sami recite, 500 000, majko, imao je 600 000, ja mislim. Daj meni to, joj, Lukinjobola, daj meni taj, pa ver, on je već žuva pokupinu, Jerry Dromex. Ovo će bacit, dobro je, znači, sami ne možete reći da auto im ne valja. Boss is angry. Pazi sad kad postane ljud. Jaj, pa sve će ljud buraz ono. On može i požutit, pazi si samo. Pa nek žutit buraz. Da. Daj, ajde, idemo. Udri ga mejaho, ne daj se. Joj, bježi ti ne. Dvije po tisuće damage-a. Čekaj. Klire se stane samo. Ne mogu, ubit će me. Ja, ubio me buraz. Ovo je ljudi, fakat je ovako preteško. Zamislite da ne ja... Jao. Ovaj Lukinjo je za malo, brate, dva puta umro. Koliko ih baca? Brate, ovaj lik nije normalan. Jesi živ? Puno. Da, ja njega. Dobro, sorry. Ma, udri ga, meha ga. Čekaj, sad će to Tinex pokupi dole. Nemojte mi uzmati, ne može. Ostav Tinex. Ostav Tinex istancu. Evo ako, evo ga, ajmo sad udarajte ovdje. Sad ga bubačite ovdje, ajde Medo, udri ga, ne daj se na se. Pazi, za 47 sekundi on počne biti lud. Okej. Furious. Baš ono lud, jel znači, lud ko čombe. Jo, brate, on ja, baca ove likove, jesi vidio to? Da, ma baca sve on. Ma bacit ću mu ja, teču. Vidio ovo ga, ubit će me pa ajde. Dobre, ma Tinex tu ba, spašava. Ma, samo roka. Pazi, hoće Tinex rip. Neće, vatra, kiša. Joj, buraz. Da mi je predikto lik. Brate, ej, smiri. Buraz, ja me sprdaš, gledaj ovo. Da, čekaj, sada 9. Jo, 7, šta će sad bit? Idemo prvastu ovdje, ja. 2, 1, šta sad? Boss is furious, okej, opušteno. Pazi, nemojte samo umret. Opušteno, evo ga, rešavamo ga, opušteno, dobre, nikakav problem. 3, 2, 1. Ljudi moji, a za nisu najjači glitcheri na svijetu. Challenge, brate, ovo je, ovo mi je personal best. Moramo na insane 3, sad dobijamo 160 total. Jo, čekaj, ja moram ovo potvara meni, ovo je fascinantno. Da vidimo, idemo. Ala, ljudi moji, koliko šta kaže? Nema Lukinja više. Nema veze. Uglavnom ekipa, to bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da ste uživali u ovom gliču. Prvi puta radimo neku ovakvu stvar. Ukoliko želite da vidite još gličeva sa Kacijom, da ovako nešto čudno radimo i sa nekim od vas, brzo dole ostavite komentar i naravno lajkujte, pretplatite se na kanal ukoliko još niste. Uključite se notifikacije kako bili obavješteni o svakom idućem klipu i ne zaboravite, sutra u 10 sati izlazi jedan jako brutalan prank. Uglavnom da više ne vidimo, mi se vidimo i čujemo u idućoj epizodi, a do tad, adios ekipa.